Gotov, ide sada se uvije u foliju, ide na merenje, to je to, ali ovo je finalni proizvod. Kako će da putuje u 4-5 tačaka. Nadamo se da će stići ovakav do Dubaije. Ao, brate mili, ceo dan drndanja koji jebenih dasaka i ne znam čega. Treba sam pipno ovo ali nema veze. Shvatit će deca. Ajde, idemo na merenje. Čizme, čarape, a? Hapa mbele kijana.